Vjerovatno padam razred. Šta bre? Si rekao da si dobar u razredu. Pa jesam, ali... Tu... A uključio si kameru? Ne, Ključi. ne snimam. Kako ne snimaš, snimaš. Ne snimam bre, evo pogledaj. Daj meni telefon. Evo stavim. Što slutiš na? Što slutiš sve naopako? Šalim se. Joj, A možda se desi. joj, sve me srce zapalo. Pa svako može da se desi svašta. Sve me srce zapalo. Ljudi, znači to je bio mali prankić na babi. Ništa specijalno. Čisto onako zanimala me reakcija. Ostavite like, share i sub. Da ne gubim trud. Lama.